Znači ja kad sam došao i vidio prvo ovo pakiranje, ja sam mislio da su ovo neke dječje grickalice. Uglavnom, ja ne bi ni skužio šta je to da mi ti nisi rekao da su to nekakvi ekstra ljuti rezanci. Rezanci. Bulldog, dva puta spicy, kao što piše. Yeah. Ako iko od vas zna kineski ili sjevernokoreanski, napišite u komentarima šta ovo tu znači, jer ja nemam blage veze. Šta ti kažeš, Đelić? A mene si našao pitati, ono, ja ništa ne znam o kuhanju, ja sam jednom stavio frape u palačinke. Što si stavio? Frape u palačinke. Nisam ponosan to. Dobro. Imaš mlijeka. Ja sam spreman za rektalno čišćenje. E, za što? To je pravi duh. Stavi neki umak još ili? Ne želiš da. Nema šanse, aj. To trebala mi osta. I boga idu, da. Znači, ostalo je još 10 sekundi. Toni, kakvi su tvoji dojmovi? A, gori. Šta gori? Borovina? Šta ti veliš? Suzi miru samo od sebe. Ja. Idemo, akcija! Akcija! Jel vruće? Vi kakvi su ti usta, su ti malo ovaj, pocrvenila. Da. Daj mlijeka je. No, počinje biti sve gore. Kako je? Šta si rekao? Čekaj, tu ti je kamera. Počinje biti sve gore. Šta sve gore? Šta? Pričeš, dođi ovdje, tamo je
u kuhinji, dođi ovdje tu. Ko je u kuhinji? Ovo je slatko. Nigde, dođi ovdje. Gdje je spas? Čuješ, žaj... Ja mislim da samo treba malo svježeg zraka odaknuti, to je to. Dobro. Šta ti veliš, Jeli? Slatko je, dijabetes ga loviš. Daj, reci nešto za kameru, bit će ti lakše. A ko je ovo zdravo ubik? Daj, sedi tamo, pusti se malo, aj. Ne mogu. Šta kažeš? A nije ni čudo što se ljudi ubiju. Znači, Jeli nije još završio svoje, on je par grizova uzeo. I imamo... Šta si bio? Mislim, Peđe ko sam vrag, zubi ko sam li, je ponovo ne. Počela rast nakon ovog ljutog. Jeli, oči su ti malo pocrvenili. Da, da, drvo. Znači, Toni je bio hrabar, Toni je pojeo i njegovo... Šta ti veliš? Ja mislim da kad bude vrijeme za sračku, da će vatrogasci biti sa strane spremni uletiti. Ej, naša, na korejskom se zove kako? Doken, kako? Ne, buldak. Buldak noodles. Na hrvatskom se mogu zvat turopoljski top. Broz. Molim? Imaš mlijeka. Nemam mlijeka. Molim? Znači, evo, oborili smo rekord. Rekord je 8 i... Znači, Toni i ja smo oborili rekord. Jesi ti pio vodu? Ja nisam pio vodu. I bolje da nisi pio vodu, bude ti još gore. Ja ne znam zašto su Jelly i Dominik pili vodu. Ja vam niko nije rekao. Ne pit vodu, to čini svoj gore. Ne pijem vodu, ispirem usta, ali gore ako staneš. U biti, najbolje što si ti napravio, poje sve u šutu i gotovo. Pa to kujiš. Ti uzet mlijeko, je bedna kupina. Uzmi, da, uzmi mlijeko. Mi su naočali otpali, zlaki pokaj. E to, tu ti unutra čaš. Ovdje? Da. Ima moruke, puno bolje. Nema, Čičiću nećemo ni dati ništa. Svako za sebe. Kaže ovdje pomoć. Da, mlijeko pomaže, ajde. Ljudi! Čekaj, ja ću to dovršit. Ja sam maratonac, ne sprinter. Znači, ja ću to dovršit. Ovo je turtle race. Nije 100 metara, ni 200. Hvala. Da, uglavnom, nije zezancija. Kako je Mario krenuo jest, ja sam mislio da to ono, običan... gulaš od divljači, ali nije. Ovo je neko korejsko... Korejska divljač. Ljuto. I sad ono je bip. Chinese synthetic. North Korea. Ja mislim da su one glasine vezano za ovu hranu čak možda istinite da su to čak osobno hemeroidi Kim Jong-una. Moguće korijski, da. Hemeroidi. Uglavnom projektili namijenjeni još da je on... hladnom ratu, koji se nisu koristili u hladnom ratu i sada su od toga napravili hranu. Ali da, nema nikakav ono sad, ne znam... Ako bude tako da, poseban okus, čekaj, sad ću ja dovršit, čekaj, samo da vidim. Evo, sad ću reći iz prve, da vidimo kakav je okus, evo, neću uzeti puno, ali dovoljno je i ovo. Za guzove, dvoji. Mogu ja nešto ne znam. Ako budem ikad imao hemoroide, nazvat ću ih po Kim Jong-un. I po vama. Da, nije da su ko naši, ne znam, gulaši, znači... Ali ljuto ko sam vrag, evo već kreće. Kako kreće? Ali na prvu su bili i više ljuti. Sad je ljuto, ali počem peći, evo.
Riječ je o čovjeku koji pisa s pivom, sad se jode doma s pivcem. Znači, nepce, jednjak, sad sve gori. Fucking with these Koreans. To moraš glasniji biti. Je li ovo tvoje novo iskustvo u životu? Nije, Jelly. Hvala na pitanju. Gori mi guzica, vjerujem da je biti. Da, sutra će biti zanimljivo isto, ja mislim, nastava. A nadam se da niko neće snimat. To je bilo razočaranje kad su snimali jedan nastavak filma. Želi da neki vic. Super Mario 2.